medicinskog vremena za protivnika. Takmičar koji nije povređen mora da bude udaljen od protivnika minimum 2 metra, da mu bude okrenut leđima i mora da bude okrenut u suprotnu stranu od svog trenera. Znači, ne smije da ima komunikaciju sa trenerom. To se sada kažnjava. Znači, kada je medicinsko vreme, nema komunikacije sa trenerom. Morate da budete udaljeni 2 metra i okrenuti leđima. Na znak sudije, kad je završeno medicinsko vreme, okrećete se i nastavljate borbu. Je li bitno da stane na svoje mesto ili? Pa, ako su se obrnuli, mora da ide 2 metra dalje od njega, znači na suprotnu stranu i samo da se okrene leđa. Ne mora na svoje mesto da... Ne. Mislim, ako se zadesi da su se na njegovo mesto povredili, mora da ode na neku stranu. To je u suštini od pravila to. Sada, da pređemo... Bacanje može sve da uključiš odmah. Tako je, hajde i pospitimo da pređemo kroz to, pa da prođemo malo kroz nešto što, kako se susretati u borbama. Da simuliramo šta je sada dozvoljeno prelazak prvi deo iz prvog dela u drugi deo. Znači, hvat noge. Ovo je dozvoljeno. I sve dok vi imate nameru, ajde, pokaži sada kako sme, a kako ne sme. Znači, momentalno da se izvrši akcija. To je dozvoljeno. Ranije je bilo jednom uradiš, drugi put dobiješ. Drugi put dobiješ pasivnost. A sada svaki put, ako stalno rušiš, smiješ da radiš koliko hoćeš. Tako je. Sve dok se ne desi ovo. A ovo sad već nije dobro. Znači, čim hoće da beži. Tako je. Znači, mora da se desi hvat i odmah bacanje, kako god, i onda može se nastaviti. Kad se ovo desi... Da samo prvi put ili inače? Inače. Znači, sad, ako Filip udari Ivana pet puta, ima pet puta, uzmi i odmah ga baci. To se dosuđuje bacanje. A ako se samo jednom desi ovo, i on krene okopo... On, kim se desi. Tako je. Ali onda sledeći put, ako Ivan opet uspe da mu uzme nogu i onda ga baci, to je bacanje. A recimo, nije uspe da baci put i nogu vrati se. To je okej. Ako uspe vidi opet, vrati se i krenu u prvi deo, što da ne. Može da mu hvata odmah prvi šut u toku borbe, mora da igra one dve akcije pre. Može. Znači, ako se desi, udario je, ti si ga uhvatio, da uspeš da izvrši bacanje. Da. Nešto je bilo. Još jedna od stvari, kada se desi da imate Ipon, Filip, Đako Zuk i Ivan, neki udarac u glavu, nogom. Filipov udarac je bio za Ipon i dosuđen je sa Ipon 2 poena. Ivanov udarac je bio Ipon, ali 3 poena, nema veze. Filipov udarac je bio prvi, sviđa se njegov Ipon. To da znate isto. To je pravilo, nije bitno. Ako je Ipon, nema razlike, da li je 3 pojena, da li je 2 pojena, koja Ipon je prvi, taj se dosuđuje. Jel ti samo ne vidi po čišćenje noge u prvom delu? Kada takmičar koji je počišćen pređe u parter, da li onda odmah može da se ide u treći deo ili mora... Može. Znači, ako se desi to, ako smo tu, ti ja uspem njega da počistim, naravno, ne smijem da ga udaram, on je već na podu, moram da pređem u treći deo. Ništa se ne dobija za rušenje, nisam mogao... Tako je. Da. Znači, to ništa nema, nije problem. Tako je. Nešto to prilikom pada prihvatiš, onda možda da... Tako je, ako ga zakačeš rukom kako uvučeš, padneš, to se dosuđuje kao bacanje. Iz drugog dela, u drugom delu, prelazak u treći deo. Šta je treći deo? Kad je Filip grova kolena, ovo je i dalje drugi deo. Kad je Ivana jedno koleno, ovo je i dalje drugi deo. Kad su oboje na oba kolena, ovo je tek treći deo. Da znate. Kada Ivan ima jedno koleno gori, ako uspe da izvrši bacanje, to se zasuđuje. A ne mora da bacaš, ali... Ovo je dobro.
to je... I to je nešto... kao vazari ili? Zavisi. Dobro je samo da bi ifukao u kako je bacanje. Suši, a može i da bude ipo. Ako imaš kontrolu i ispunjavaš kriterijume, što da ne. Možda je bitno se bacati u drugo, ako nisi... Tako je, znači moraš da vidiš da li akcija krenula odavde ili krenula odavde. Ako odavde, onda se ne presuđuje ništa. To bi u principu bilo to sa moje strane što se tiče pravila za borbe. Mislim da Ivan će malo sad pričati o taktikama za takmičare koji hoće, ali ja pre toga samo da kažem nešto o duo sistemu, šta se sad trenutno dešava. Trenutno postoje neka test pravila koja još uvijek nisu zvanična i testirat će se na nekim od narednih takmičanja. Pre nedelju ili dve dana je bilo neko test takmičanja u Belgiji samo za duo sistem. E sad, šta se tu dešava? U duo sistemu su sad vraćene 4 serije. Znači, sad opet imamo 4 serije, ne više 3. I šta je još urađeno? Da se ne radi da se izvlače kartice. Sad da se unapred pre takmičenja zna tačno koji će se napad raditi. E sad, kako se dolazi do toga? Napravili su kao runde. I zna se, u prvoj rundi radimo 4 tehnike iz ove serije. U tim redu. Tako je. U drugoj rundi radimo ove. I tako su došli do toga da vi da dođete do finala, odradit ćete sve tehnike koje postoje u duo sistemu. I tako neće biti ono non stop ponavljanje, zavisi kako koje sudije izvuče koju karticu. Koliko rundi se radi? E, pa to zavisi od broja parova. Ako ima 4 para, onda će se raditi, svako će raditi po 2. Ako ima 16, onda će raditi 4 ili 5. I šta, i ove radi isto? Znači, tako je. Prvi par i drugi par radi isto. Tako je. I sada se nije ne ide ovako da sudije gledaju seriju A pa dižu ocenu za seriju A. Sada se radi iz svake serije po jedan napad. Znači imate ukupno 4 napada i time su smanjili vreme trajanja duo sisteme. Ranije je trajalo po 10 minuta, sad će trajati svaka borba po 2,5 minuta. Imate za svaki, sudije ocenjuje svaki napad. Serija A, neki napad, sudije ima neki list svoj i on ocenjuje, daje bodove. Serija B, isto tab za tab, i tako se kao ranije vadi prosek, pobeđuje bolji. I sad šta je još jedna stvar? Na takmičenjima su uveli ovo, da u duo sistemu sada imate advanced i beginner žrebnu listu. Svi počinju od advanced. Gubitnici iz advanced idu u beginner. I oni imaju pravo da u beginner klasi osvoje prvo mesto, u advanced isto osvajaju prvo mesto. Tako da su dali šansu da ne bude sad kao što prethodnih 10 godina imate Sestor Bećirović koji su na svakom takmičenju uzele zlato i niko ne može da ih pobedi. I onda ljudi odustanu. E sad su napravili da i neko ko nije toliko dobro može da dođe do zlata. To je u principu jedna od glavnih promjena. Pravila još zvanično nisu izašla, postoje test pravila, održan je web seminar, mislim da sam da je to poslato link od toga, možete poslušati ako imate bilo koje pitanja. Dobro, šta će se sad kod nas raditi? Po starim pravilima ili... Kod nas ćemo još uvijek raditi po starim pravilima. Ima možda... Tri serije. Možda je najbolje, postoji YouTube kanal Internacionalne federacije. Tako je. I tamo imate tutoriale i imate ove seminare koji su. I tamo je vrlo lepo šema objašnjena. Tako je, tako je. U duo sistemu i u fighting sistemu i sve ostalo sad o čemu pričamo. Tako je, tako je. Znači vrlo lepo je objašnjeno, baš za duo sistem šema nije baš jednostavna, zato kaže najbolje otići tamo ko pogleda. Može se razumeti jedno. Može se razumeti, da, malo su komplikovali, ali ima tamo i nekih pitanja koje ljudi postavljaju, znači bit će više, recimo, zlatih medalja. Tako je. E sad, šta znači više zlatih medalja? Ako smo mi došli, ako je jedan najbolji, zašto onda treba 6 parova da dobiju, ili ne 6, nego koliko dobije, koliko ima tih grupa, zašto recimo 4 zlatne medalje za istu kategoriju? I tako dalje, znači to sad... Nije isto, onda imate advanced, beginner, znači ti si profesionalac, kao napred, advanced, i, jel da... To je svi počinju, nisam gledao detalje, ali ako svi počinju u istoj, jel tako,
onda ovi koji su izgubili idu dole. Tako i po tom principu se klasifikuje koje grupe igraš. Ali vidi, onda ovi koji su izgubili skroz dole, onda i on ima zlatnu medalju kao i ovaj koji je ovde. Tako je, ali to ti je kao da je uvedena, da je uveden još jedan filter, znači, ok, muški duopar u 21, i sad su dodali da li si advanced, da li si beginner, ili si, ne znam, koja je treća stavka. Znači, samo su dodali još jedan kriterijum da te klasifikuju neku grupu. To je kao sad da bi u fightingu ubacili između 69 i 73 da ubaci još jednu kategoriju. Da, onda je malo nejasno, u fightingu imamo tako repasaž, ali onda on dobija samo drugo, treće.